Jedna pesma kaže dvojemu, druga bio sam ti samo afera, treća letnja šema. Ja sam ova šest. U kakvim su naši poznati letnim šemama, ko koga ostavlja i kako ostavljaju, saznala je ekipa Sitija. Zavisno je kada imala letnu šemu. To je više bilo onako da sam bila klinka kad je to bilo onako. Onako dječije, bezazleno. More, planina, šta god je bilo u pitanju, pa eto, kao neke te kratke trene. Kada sam bio slobodan, nije bilo bitno da ga leti ili zima, tako da to mene leti još mene nalazim. Kaja je nedavno prekinula brak sa Urošem. Piše se da su se pomirili. Nismo se pomirili u smislu da smo ovaj zajedno. Pomirili smo se u smislu da smo prijatelji, da funkcionišemo sasvim normalno, da nema nekog nepričanja između nas, kao što je to bilo do skoro. Hvala Kajo, a mi se vraćamo letnim šemama. Mene je ostavio dečko preko poruke. Jesi uradio to nekad? Ne, nikada to ne bi uradio. Moguće da... Jedno šta si mu uradila da nije mogla da te okrenu, ali to je jako ružno. Ja ti ne ozbiljno. I nemojte ništa da radiš, ti lepo. Budi muškarac do kraja. A kako se tebe ostavio da Pa nisu se više javljali, recimo. Jeste, jeste, jeste. Ili da nekako dobro shvatiš da je kraj, sasvim logično. Sala mi nije zamerio, ja sam morala da ga pitam. Sala, ja moram da primetim, tvoja dva spota, jedno od tvoja dva spota, jednu spotu je tvoja bivša devojka, jednu spotu je tvoja sadašnja devojka, sledeći spot, sledeća devojka. Opasite da ga planiram da ovaj... Uplašite, planiram. Časna, ovo je izvešte mi trenere. A što se tiče prošlog spora, to je samo drugo, to je prvo koje ste snimio, ili drugi, ne znam. Jes, bila je bivša, nakon toga je i ona bila u pesmi Kome da verujem i eto, na tome i ostalo. Sreli smo jednu devojčicu i postavili joj jedno pitanje. E, znaš li ko je ovaj dečko ovde? Ne. Ali ja da je simpatičan. Da. Ajde se upoznaj. Ćao, Vane, Zdravo. Znaš ko je on? Ne. Kako ne znaš odakle si? Iz Beograda. Znaš neku njegovu pesmu, moraš da ti otvijem Saša? Ne. Nauči. Nema veze da te upoznam, ovo je Saša. Ja sam Saša. Marija. Drago mi je Marija, baš ti lijepa. Sale, Bane, ne sekirajte se. I mi vas znamo. A što se tiče letnjih šema, devojke? Kako kaže jedna baka mi leva? Kao kaže, daj sam plan. A do tada pevajte sledeće.